Ćao, ja sam Jana i Irina trenutno nije sa mnom, to je zato što je ona u Šapcu, ja sam u Beogradu i treba da idem kod nje u Šabac zato što je njen rođendan danas. Odnosno nije danas rođendan, nego ga danas slavi i ja se sada spremam. Nisam baš sigurna da ću ovo 100% obući, ali vidit ću i pokazat ću vam kad budem bila potpuno sigurna. I da, javljam vam se kada se budem potpuno spremila. Ćao, ja sam Irina i trenutno sam u Šapcu i spremila sam se za moju rođendansku žurku. Vidjeli ste kako sam se šminkala. A nosim ovu divnu haljinicu s ovim preslatkim badžićima, ovaj čoker, čarape i ove divne martinke, cipele. I da, ja sad čekam Janu, ona je krenula iz Beograda i onda idem na žurku. Jej, da, danas je 2. novembar, a moj pravi rođendan je 4. Tako da, nema smisla, ali nema veze. I evo spremila sam se, samo sam promenila bluzu od ranije i dodala sam rajf. Sada moram da spakujem punjenje za telefon za svaki slučaj i četku za kosu. I mislim da sam spremna potpuno. Inače da, ne pakujem samo punjač i četku za kosu, nego samo to treba da dodam u ovu torbicu. Jej, trenutno pričamo sa Maxom iz Florsa i sad moramo da gledamo neke stvari na laptopu oko našeg kanala i da treba da krenemo tamo i snimat ćemo sve. I evo stigla sam kod Irine, ona je prelepo obučena. Ćao! Dobro, ja sam se već javila. I sada će da reagujem, pošto nije još videla moj poklon koji sam je kupila, nisam ni ja vama pokazala. A došla je pre 15 minuta. Da, nego je čekala da snimimo, tako da sada će da vidi poklon pred kamerom. Ajde. Nešto sam zernula. Ja sam mnogo nestrpljiva, mnogo volim da vidim, da gledam kada neko reaguje na poklone koje sam im ja kupila. Volim te. Mene ili primer? I jedno i drugo. Ja, a mene više, ali da? Ne, a tebe volim. To je fake, ali To je kao real. Da, ma šta, to samo slika. Punch. Dobro, And... još 2 stvari. Nema na engleskom. Još 2 stvari. Da. Nema ovdje više ništa. Šta?
Nemoguće. Šta je to? Da ti nije ispalo iz kese. Uglavnom, kupila sam je još i ovo Maybelline kao za konture. I uzela sam ti još olovku za obrve. Jej! A ne znam gde je. A ne! Ne znam. 800 dinara košta. Jo, Ne smemo da se desi, slučajno. Ne sme da se desi. Ne smemo da se desi. Ne sme da se desi. Evo, krećemo. I evo, svidjelo se toplo. Da, prelepo. Znači... Treba sad da krenemo, tako da javljamo vam se kada stignemo tamo. I mi smo stigli ovaj kafić Princ da ja slavim rođendan. Ovo je moj brat Rastko. I sad čekamo druge da dođu, pošto smo mi malo ranije stigle. I ovo je jako cool, kao filmovima da sam... Tell me why are we wasting time? Why are you wasting time when you should be with me instead? I know I can treat you better. Better than we can. Ne bismo da vaša reč nas budi. Cijel svet je naš. Sve najjače. Puno sreće, ceo svet je naš. Mnogo leće, puno sreće. I ceo svet je naš. Sad. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Irini rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13! I završili smo sa žurkom, preumorne smo i bilo je stvarno divno. Evo sad smo kod Irine kući i završile smo nešto vezano za kanal i sve. Da, editovali smo malo. I sad idemo na otvaranje poklona. Jana sad mora da ide, pa ću tu biti samo ja, ali vidimo se sutra, prekosutra na probama. Ćao! Ćao! I evo sada ćete da vidite unboxing mojih poklona za rođendana. Izvinite ako je svetlost malo loša zato što je napolju mrak, a meni je sad loš u sobi. Da krenemo. Prvo mi je ovdje ova preslatka šoljica. U stvari nije šolja, ne znam kako se ovo zove, ali sve jedna je preslatka sa ovom slamčicom. Onda što ovdje imamo? Samo da vidim. Ne mogu ja ovo da otvorim, nema šans. Čekajte. Jao! Preslatko. Jednako su mi trebala mi ova crna senka koju nemam. Vi na mene ne vidite, da. Rafaelo for life. I ovo preslatko zlegalce. Što ovdje imamo? Sat. Ovo je Janin poklon. Imamo ovaj sponge, primer,
ovo za konturisanje i olovku za brve. U sljedećoj kesi imamo ovaj dezodorans i unutra je čokolada. Zatim imamo još jednu čokoladu i unutra ima nešto. Daj, zašto sam tako loša u otvaranju ovoga? Da, znam da je čokolada, ali nešto ima tu još. Ovaj Aurin mat sjaj za usta. Mislim da imam još jedan, ne znam da li ovaj Njemac. Mislim da je isti ovaj i ovi, mislim da je ovaj malo pametno. Super. Onda imamo Ana Marija, savršenstvo. Imamo ove dve Real Techniques-ove četkice, ovo je Sensovu paletu, Nudes. Imamo eyeliner i ovaj Holo Metallics highlighter. Zatim, zašto je ovo zapakovano? Ja vidim. Ovo je Dijane. Srećan rođendan Nina, pa se dali... da ih odarate u Gruziji, to je Jana. Presletka. I ova maskara, vodotporna. I imamo ove dve divne must haves, esencove senjice. Hvala, Jano. Onda imamo kako je dobar neseser. Gledajte mi pretlatke i sveće. Znači, ne znam ko je ovo kupio, ne piše ime, ali tačno su pogodili da mi treba neseser. Zatim imamo, mislim da je ovo isto, ovo je od Jane, ovo je od Bojana, ja mislim, ili od Jane Stanisavljević. Još jedna, da, znala sam da je isto. Sad nije isto, slični su. Samo što se ovdje više na nju od boje, nisu crne, prelepo. I čokolada. Imamo još malo. Čokolada. I unutra ima šampon. Ne znam šta je ovo. Nije bitno. Imamo ovaj bio set. Čoveče, da samo znate kako sam na hausu ovdje. Zatim imamo kapica. Jej! Preslatko. Ok. Onda imamo još jedan šampon, da sad ne otvaram. Imamo ovaj lak za nokte. I ovdje imam kućku šampon. I ovdje imam još neke pidžame. I uglavnom je to sad ću da vam pokažem. I to bi bilo to za ovaj video, ja sam sada došla kući, raspremila sam se i da, ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite i subscribeujte se na naš kanal. Ćao!